Srbija je pre tri dana dobila 711 novih policajaca i vatrogasaca, među kojima je 125 dama. Koliko je ovo povećanje važno za Ministarstvo unutrašnjih poslova i kakvi su planovi kada reče o zapošljavanju novih kadrova, ali i nabavci nove opreme i vozila, to je jedna od tema koju razgovaramo sa resornim ministrom unutrašnjih poslova Nebojšom Stefanovićem. Hvala što ste došli naše novo jutro. Hvala vam. Ovo je najava za nešto što ćemo pomenuti toku našeg razgovora, ali krenuo bih od onoga što je možda i najaktuelnije i najviše zaokuplja pažnju naše javnosti, a to je posebna sednica parlamenta zakazana za 27. maj, gde će biti reči o Kosovu i Metohiji, o stanju. Izveštaj je stigao u Skupštinu, svi poslanici su ga dobili. Svoje učešće na ovoj sednici najavio i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vidimo, s druge strane, usledili su bili napadi nakon toga što se predsjednik obratio i sinodu Srpske pravoslavne crkve, razgovarao sa patrijarhom Irinejom i vladikama, pa je sada, eto, na neki način tu inicijativu prenio u Skupštinu Srbije. Mnogi, neki, jedan deo opozicije najavljuje bojkot, pa eto, Đilas kaže da se nada da ni jedan opozicioni poslanik neće učestvovati u ovoj skupštinskoj raspravi. Čemu onda, čemu takve najave, je li to bacanje neka politička sačekuša, kad je reč o Kosovu, izbjegavanje odgovornosti? Šta, o čemu se radi? To je samo pravi način da vidimo zaista kakva je politika, odnosno nedostatak politike Saveza za Srbiju i Đilasa, i Jeremića, Obradovića, svi oni koji se svakodnevno zaklinju kako su najveći borci za Kosovo i Metohiju, a oni se svojim delovanjem kad su bili na vlasti odrekli Kosovo na najstrašniji mogući način. I time što su odlučili da se o njemu ne odlučuju Ujedinjenim nacijama, već u Evropskoj uniji, iako su znali da će to za nas biti teže, i time što su nam uveli granicu i carinu sa onim kosovskim pečatom carine 2011. pa Srbi spaljivali 2011. te granice, oni ih hapsili zbog toga. I svim onim što su započeli u procesima u kojima su faktički ukidali srpsku državnost na Kosovu i Metohiji. I hoću da vam kažem još jednom strašnju stvar. Time što su zaboravili srpski narod na Kosovu i Metohiji. Zaboravili su ga. E sada, dolazi na red najstrašniji licemer. Oni sve vreme traže. Hajde da razgovaramo. Videli ste da je, vi ste to lepo rekli, predsednik se odazvao pozivu da dođe i naravno cela vlada će doći. Doći će svi da razgovaraju, premijerka, članovi vlade, doći će svi da razgovaraju o jednoj od najvažnijih tema za Republiku Srbiju. Ali mi ovo ne radimo samo sada. Dakle, kao što ste videli, predsednik održava redovne konsultacije i redovno govori u javnosti. Dakle, on se obraća javnosti kao predsednik zemlje, koji predstavlja narod, koji vodi politiku države, koji ima pravo da kaže svoje mišljenje o svemu i koji se trudi da pronađe rešenje koje je najbolje za čitav naš narod i one koji živi na Kosovu i Metohiji i ovi koji žive u centralnom delu Srbije i naravno za naše nacionalne interese. I predsednik sve vreme to i radi. Dakle, pokušava da pronađe način kako da Srbi na Kosovu budu najviše zaštićeni, kako da interese Republike Srbije budu najviše zaštićeni. Čemu onda izbjegavanje učešća na Skupštini? I oni sve, pa baš zato što oni sve vreme traže dijalog, a mole Boga da... Vidjeli ste kad su tražili, navodno tražili dijalog o tome kako da se izađe iz neke političke krize, valjda njihove političke krize, ne znam kako oni izađu iz političke krize, pa traže razlog. E, ali nećemo da razgovaramo sa Vučićem. Predsednik kaže, dobro, ok, nećete razgovarati sa mnom, ne morate. Dođite u parlament. E, nećemo ni u parlamentu. A sad smo izabrali neku specijalnu grupu koja će nas predstavljati, onda ovaj drugi kaže, ne, to nije ta grupa, ovo je grupa koja će da pripremi naš program. Ovaj kaže, ne, ne, to je grupa koja treba da priča sa predsednicom vlastom. Ali neće da priča ni sa šefom države i šefom najveće stranke u zemlji, a neće ni da dođe u parlament da razgovara sa parlamentarnim strankama, da je mesto dijaloga, jedino prirodno mesto dijaloga između vlasti i opozicije. Ja prosto da vam kažem, to naravno da deluje u prvi moment, možda za obične ljude zbunjujuće, deluje kao da oni u stvari ne znaju šta hoće. Oni samo ne žele da na bilo koji odgovoran način dođu do odgovora na bilo koje pitanje. Po kom su to pitanje oni zauzeli stav? Da li se čeka da Vučić povuče neki potez oko Kosova i šta god da uradi da bude kriv ili ta vlast? Prvo dolazimo, mi prvo razgovaramo ljudima koji nisu novi. Da ljudi nemaju dilemu, nisu to neki novi ljudi, pa sad imaju neku novu politiku. Imaće isto onu politiku koju su vodili od 2000. do 2012. I kada se, što se tiče privatizacija, jer ako će da vode neku drugu, onda da nam objasne što su je vodili tako 12 godina. Što su uništavali naše firme i preduzeće, što je stotine hiljada ljudi ostalo bez posla. Što su imali najnižu minimalnu platu u istoriji Evrope.
Što su imali, što su nas doveli do prosjačnog štapa? Što su doveli ljude do toga da se pitamo hoćemo li ući u bankrot 2012. ili nećemo? Nek nam onda odgovore što su takvu politiku vodili oko Kosova i Metohije. Nek nam oni objasne zašto su doneli odluku da postave ono potpuno nenormalno pitanje međunarodnom sudu pravde u kome smo faktički dobili samo da posle toga, posle tog štetočinski napravljenog pitanja Srbija samo dobije još talac novih država koje su priznala takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije. I to da se pozovu na tu presudu. Što su prebacili odlučivanje o Kosovu i Metohiji iz Ujedinjenih nacija gde imamo više saveznika? Što su prebacili u Evropsku uniju gde znaju da su najveće i najmoćnije države Evropske unije priznale takozvanu nezavisnost Kosova i Metohije? E, hoću da vam kažem, nisu to novi ljudi. Ti ljudi hoće samo da se vrate na vlast. I to je jedina suština politike koju vode. To sam želeo da vam kažem. Sve ovo što pričaju, hoće, neće, ovako će, onako će, oni ne žele da razgovaraju o Kosovu i Metohiji. O čemu bre žele da razgovaraju? O svojim foteljama. Pa nas ne interesuju njihove fotelje. Kad dođu izbori, neka izađu na izbore, neka se kandiduju. Evo, to su uradili u Lučanima. Sećate se? Naravno, upadali u policijske stanice. Ali uradili su u Lučanima, kandidovali su se. Očekujući da će to biti vrhunski rezultat. Da će sve danas pobede, da će napraviti tamo ne znam šta, jer su prethodno zajedno imali između 30 i 40% njihove pojedinačne stranke na tim izborima u Lučanima. I očekivali su, evo, ako ima negdje u Srbiji da će da osvoje rezultat, to je tu. Pa da pokažu, evo, da osvojeno 30, 35%, pa da kažu mi smo ta snaga, dolazimo, rušimo sve pred sobom, nema više ništa. I onda kad su dobili jednocifren rezultat, e, onda sad više nećemo ni izbore. Nećemo, oni neće ni izbore, ne zato što misle da uslovi nisu ravnopravni. Jer su uslovi isti onakvi kakvi su prepisivali zakoni koji su oni donili. Dakle, mi nismo promenili ni jedan. Mi idemo već godinama na izbore pod istim uslovima koje je napravio i Đilas, i Jeremić, i Obradović, i Demokratska stranka, i svi oni zajedno. Ova Demokratska stranka sa 100 činilaca, i sa 2 činioca, i sa 5 činioca, svi oni. Isti ti uslovi su. I onda oni dobiju jednocifren rezultat. I oni sad neće da idu na izbore da dobiju jednocifren rezultat. To njih plaši. Evo vidimo na Kosovu izbori 4 opštine. Srpska lista odnela ubedljivu pobedu, skoro 95%, tako izašlih glasova za Srpsku listu. Tamo je onaj koji podržava jedan od 5 miliona. I sam da kažem, mnogo važnije od toga. Na veću izlaznost sa većim brojem glasova Srba. Dakle, Srbi su homogeno izašli u većem broju da pokažu da znaju. Dakle, osjećaju kako se štite interesi naroda i osjećaju ko je taj koji štiti te interese. Oni kad podržavaju Aleksandra Vučića, oni to rade jer znaju da on najbolje brani interese Srba. Marko Jakšić, član tamo neke koalicije, jedan od 5 miliona organizator tamo nekih, ajde kažemo kako kažu sami Srbi sa Kosova i Metohije, malobrojnih protesta, pozvao je da se glasa za članicu partije Kadri Veselija. I na kraju krajeva taj rezultat je bio vidljiv kao gotovo nepostojeći. A šta vam kaže? Zašto se sada i bojkotuje ova sednica na kraju krajeva kada je, možemo reći, pritisak sve veći i sveta? Podrška, najveća podrška u medijskom smislu našoj opoziciji ovde u Savezu za Srbiju u Srbiji, da kažem u Beogradu, je došla od strane prištinskih medija. Oni su ih najviše, pa što mislite, što oni vrlo lagano ulaze na teritoriju Kosova i Metohije, oni nikad nemaju, nikad ih niko ne sprečava dođu da posete, dođu, a svako od predstavnika državnog rukovodstva Srbima ogromne muke da uopšte dođe da na bilo koji način dopre do Srba na Kosovo, pa makar i na severu. Hoću da vam kažem, suština je, prištinskim vlastima bi najviše odgovaralo kad bi ovi koji su danas Savez za Srbiju nekako se dočepali vlasti. S njima bi lako. Oni ne mogu lako sa Aleksandrom Vučićem. Pa nije se Hašim Tači zahvalio Vuku Jeremiću zato što misli da mu je on loš. Nego zato što misli da bi mu takva politika olakšala njegove ciljeve. I u tome je najveći problem. Vidjet ćemo kako će teći i sama ova sednica u Skupštini 27. maja, ko će uzeti učešće u njoj. Najavili smo predsjednika Srbije i predstavnike vlade i vaše učešće na kraju krajeva, tako na toj sednici. A sad ono što hoću još da vas pitam, evo, Skupština Srbije osvojila neke izmene zakona koji negde imaju i dodirnih tačaka i sa vašim resorom. Ukida se kazna zatvora 30 do 40 godine, uvodi doživotna kazna, pročitaću za teško
teško ubistvo, silovanje, obljubu nad maloletnom osobom, trudnicom i nemoćnim licem sa smrtnim ishodom, što je u skladu sa predlogom Fundacije Tijana Jurić. 160.000 građana je potpisalo tu inicijativu. Odnosi se na ubistvo predstavnika najviših organa, teška dela protiv ustavnog uređenja bezbednosti Srbije, udruživanje radi vršenja krivičnih dela, genocid, zločin prve čovečnosti, ratni zločin protiv civilnog stanovništva i tako dalje, da sve to sad ne navodimo. Jedan iskorak koga je glasala većina poslanika u Skupštini Srbije, ali vidimo i neke, ajde možemo reći, neprimerene reakcije na ovo što je Skupština usvojila. Pa da vam kažem, ja sam bio iskreno potpuno... Mislim, mogu reći, jedan od lidera ovog pokreta Saveza za Srbiju ili jedan od 5 miliona tih protesta, Marko Vidojković, kaže da je to Tijanina diktatura, što je ovako nekako, mislim, stvarno... Dakle, to je skandalozno. To moram da kažem kao neko ko poznaje porodicu Jurić. Devojka je stradala, mislim... Ja prvo mislim da je prvo da neko na tako monstruozan način govori o Tijani Jurić i njenoj porodici na jedan ružan način, dire u rane te porodice koje su užasne i teške, je stvarno skandalozno. Ali ono što me izuzetno začudilo, kako neko može da traži opravdanje? Toliko smo puta o tome razgovarali u javnosti. Kako možete da tražite opravdanje? Da tražite način da olakšamo ljudima koji ubijaju i siluju našu decu? I to sa smrtnim ishodom. Ja vas pitam, kako je moguće da spavate noću? Kako je moguće da legnete u krevet i da kažete daj da pomognem ovo što je silovo bebu ili neko dete od 3 godine, daj da mu olakšamo. Da ima uslovni otpust. Dajte bre ljudi, o čemu se ovde radi? Pa sve vreme se borim, od kako sam ministar unutrašnjih poslova, trudim se da nađem način da oštrije sankcionišemo od narkodilera do ubice. Za ubice i silovatelje dece. Ma nema milosti. Šta čekamo? Da ga pustimo posle 5 godina zatvora da bi ponovo ubio i silovo neko dete? Pa to je... Šta da radimo? Kako smo mi to društvo? Ko su bre ovi ljudi? Većina od njih ponove to delo, tako? Najveći deo, pa nažalost imali smo to u našoj istoriji, mislim u novijoj istoriji. I oni silovatelji. Pa, osuđeti ih na 5, 6, 7 godina zatvora, što mislim da je malo. Jer upropašćavaju nečiji život. I oni izađu i prvi vikend posle izlaska siluju nekog drugog. Ili kad odu na vikend već učine delo da im kažu što su im služili. Ovde mi govorimo o ubicama dece. Ja ne znam kako neko normalan uopšte može da razmišlja o tome. Na kraju krajeva to nije praksa koja je nepoznata u svetu. Ja mislim da danas preko 150 zemalja sveta, od toga je Holandija i Engleska recimo u Evropi, imaju baš takve mere i sankcije. U Americi smrtne kazne mnoge države imaju za slična dela. Naravno. I ne samo u Americi, širom sveta. Ja hoću da vam kažem, ovde mi se čini da pored naravno priče o tome kako samo pokušavaju da spinuju te priče, ako je nešto predložio, bez obzira da li je inicijativa došla od Igora Jurića, od fondacije ili od bilo koga drugoga, da li je, ako su poslanici vladajućih stranaka za to ili ako su glasali za to, ovi moraju da budu protiv. Da li je moguće da ljudi nisu za to da se kažnjava? Dakle, da li je moguće da je njihova svest takva da su oni protiv kažnjavanja ubice naše dece? Oni ne žele da se pojave u parlamentu kad se razgovara o Kosovu i Metohiji. Ne interesuje ih Kosovo i Metohiji. Ne žele da budu u parlamentu kad se glasa da pooštrimo sankcije. Ne samo te, krivični zakon je dobar i doneo je nova pooštravanja sankcija za brojna krivična dela. Pogotovo tamo da imamo izvršioce u povratu. Ali je suviše velik raspon između minimalne i maksimalne kazne negde i negde je pravosuđe, da kažemo, tu kaznenu politiku svelo na najminimalniju presudu u prethodnom periodu. To je neki problem bio, možemo da kažemo. Ta politika odmeravanja kazne jeste u rukama... To je bilo skandalozno. Skandaloznih odluka mnogo. Jeste u rukama sudija. Moglo je da nam se mnoge stvari nam se vjerovatno javnosti nisu sviđali, kao što se nisu sviđali ni mene, vjerovatno ni vama, i mnogim drugim ljudima u Srbiji, ali se nismo mešali. Nismo se mešali u to šta sudija presuđuje. Priča o pritisku na sudove je jedna, a priča o tome da nemamo pravo da ništa prokomentarišemo što je skandalozno. Ne može neko ko sebi hoće da kaže da je jedna grana vlasti, što sudstvo jeste, ne može da ima pravo sebi da daje pravo da uzima drugoj grani vlasti, parlamentu,
ne može pravo da ono zašto je narod odredio da parlament jeste vlastan da radi, a to je da donosi zakon. Sudije su tu da sude po zakonu. Tako je. A ne da se pitaju da li je takav zakon treba ili ne treba. Imaju pravo na kritiku, naravno, kao i svi u društvu. Nek kaže ko šta hoće. Ali isto tako, i svi su dužni da je trpe. Ali mnogo je bilo... Ne, ja vam kažem, svi su... Ne možete imati pravo da pišete kao kritičar nečega, da pišete danima, izlazite i u medijima oglašavate se, a onda neko kad vam pomene ime, vi kažete to je pritisak na mene. Ne, to je kritika tvog rada. I moraš, dužan si da je trpiš. Niko nije sveta krava u društvu, pa i te odluke sudske koje su često bile čudne i začuđujuće u raznim slučajevima za neka teška krivična dela koja bi bila kažnjena u nekom pravosudnom sistemu maksimalno, ovdje su se dobijale neke uslovne kazne, nanogice i nešto tome slično. Bilo je ti slučajeva? Bilo je mnogo slučajeva gdje su presude bile skandalozne, gdje smo imali slučajeve da se ljudima kod kojih se pronađe oružje za koje je bilo jasno da nisu ga nosili da bi išli u lov, nego da bi učinili neko teško krivično delo, da se puštaju, da se brane sa slobode, pa valjda na toj slobodi da počine neko delo nekim drugim oružjem ili kožna, i hiljade takvih slučaja vezani za narkotrafiking, vezani za ubistva, vezani za svašta. Ali ja hoću vam kažem za ovo. Dakle, ja ne, mislim da ne postoji građani u ovoj zemlji koji, kada ozbiljno i trezveno razmisli o ovome, može da bude protiv toga da se ubice i silovatelji naše dece oštro kažnjavaju. Mi moramo da budemo društvo u kome ćemo da kažemo ako su deca naša budućnost kao što jesu i ako smo posvećeni toj budućnosti. Mi ne smemo da ćutimo kada su ti ljudi u pitanju i moramo da tražimo uvek strožije kazne za njih. Ako je to na neki način sporno nekome, onda ja ne razumem šta je tu sporno uopšte. Ja ne razumem kako ovi ljudi mogu da ne dođu u parlament da glasaju za to. Gurali su Igora Jurića u rat sa vladom, sećate se, zvali ga... Hteli da ga zloupotrebe politički. Pokušavali da ga koriste njega i njegovu porodicu. Mi se nismo ni jednom trenutku glasali. Ni u jednom trenutku se nismo glasali, niti je neko rekao, ne znam, ovo je ovako. Ne, neka radi kako god ko hoće. Ali kako možete onda kada tu inicijativu kao podržavati zbog političkih poena, tako je, kada dođe do glasanja, vi kao nećete dođete u parlament. Kada dođe do priče o Kosovu i Metohiji, vi nećete u parlament. Pa što bre ljudi hoćete? Samo vaše fotelje. Pa to politička poenta. Jel vam to suština bavljenja politikom? O temama oko kojih čak nema većeg spora u društvu. Taj koncept dvostrukih standarda i licemerstva i sveg dozvoljenog nekome, a na kraju krajeva nerazumevanja osnovnih suštinskih pitanja društva je nešto što imamo priliku da gledamo svakodnevno kroz ta neka tumačenja čudna svih tih društvenih pojava i pitanja, ali to ćemo ostaviti, imat ćemo priliku pri kraju emisije da progovorimo, ali ono što hoću da vas pitam, imali ste dosta i međunarodnih ovako kontakata, i kineski ministar javne bezbednosti je bio ovde, možemo reći, Zhao Keji, potpisali ste 3 dokumenta o saradnji, 2 ministarstva u oblasti unutrašnjih poslova, to je jedna stvar, druga stvar, i u Americi ste imali dosta razgovora, pa sad čujemo sad oko ove saradnje prvo sa kineskim ministrom spoljnih poslova. Pa trudimo se, dakle, politika naše države jeste saradnja i sa istokom i sa zapadom, dakle, mi moramo da štitimo najbolje interese naše zemlje i to i radimo. Dakle, ministar javne bezbednosti i član državnog saveta Narodne republike Kine, gospodin Zhao Keji, bio ovde u Beogradu, gde smo zaista imali odlične razgovore i oni imaju ozbiljnu posetu Republici Srbiji. Mi smo razgovarali o nekoliko, da kažem, potpisali nekoliko sporazuma koji su suštinski omogućili da se nastavi i kvalitetnije jačanje naše međusobne saradnje. Dakle, mi sa Kinom održavamo dobre odnose, imamo, rekao bih, veoma bliske prijateljske odnose i Kina uvek podržava strateška pitanja Republike Srbije. Isto što se tiče bezbednosti, Kina je jedna od zemalja koja ima jako razvijen bezbednosni sistem i mi baš radimo sa njima o tome da, pošto je veliki broj kineskih turista dolazi u Srbiju, hoćemo da zajedničkim patrolama, dakle dolaskom kineskih policajaca koji će biti ovdje u saradnji sa našim kolegama, da olakšamo komunikaciju između turista koji ne govore naš jezik, nekad ne govore ni jedan drugi sem kineskog, dakle da mogu da u lakšoj komunikaciji sva pitanja koje se tiču bezbednosti regulišu. Isto tako da kroz zajedničku radnu grupu razmatramo sva bezbednostna pitanja vezana za velike projekte u oblasti pojasa i puta. Dakle, i sve ono što se investira. I visokotehnološki kriminal i druge oblasti. I naravno, onda gde je Kina veoma moćna, a to je, da kažem, mogućnost zaštite od visokotehnološkog kriminala. Isto tako razgovaramo o tome šta su
oni izazovi koji oni vide vezani za narkotrafiking, vezani za međunarodni terorizam. Dakle, i šta je to gde mi možemo da dobijemo informacije od Kineza koje mogu da pomognu u zaštiti naših nacionalnih interesa. Dakle, veliki broj aktivnosti smo uradili i nastavit ćemo saradnju, dakle, i u oblasti policijskog obrazovanja, razmene naših akademaca i studijskih programa na policijskim akademijama. Dakle, verujem da imamo mnogo toga u budućnosti da radimo sa Kinom. Izuzetna saradnja i pre toga ste imali i razgovore u Sjedinjenim Američkim Državama sa zvaničnicima, ali tako? Razgovarali ste sa zvaničnicima iz FBI, iz D, ali tako, Međunarodnim birovom za narkotike. Imao sam priliku da se... Sa Kevinom McAleenom. Kevin McAleenom, državni sekretar za bezbednost, dakle, to je izuzetno visok nivo u Sjedinjenim Državama. Dakle, kako razgovarali smo o tome, potpisali međusobne sporazume kako da možemo jače da radimo, usarađujemo u zaštiti i naše bezbednosti vezano za ilegalne migracije. Jer kroz ilegalne migracije vi imate potencijalnu mogućnost da neki kriminalac ili, ne da bože, terorista dođe na teritoriju naše ili neke treće zemlje kroz koju prolazi. Primera smo imali u prošlosti. Imali smo i mi želimo upravo zato da imamo mogućnost saradnje sa najjačim zemljama sveta koji imaju baze podataka i imaju mogućnost da nam kažu da li su te ljude u prethodnom periodu detektovali kao neko ko može ugroziti bezbednost Republike Srbije. Također razgovaramo o tome kako da jačamo koncepte zaštite naše zemlje vezano za prelaske državnih granica, za međusobnu i automatsku razmenu informacija o mogućim teroristima, da kažemo, i u jednoj i u drugoj zemlji. I taj posao ide dobro. Dakle, mi hoćemo da sarađujemo sa onima koji imaju mogućnost da nam pomogu, koji imaju i baze podataka i oni koji imaju spremnost, da kažem, da pomognu u obučavanju naših ljudi, čak i naravno i u donacijama vezanim za opremu koja može da pomogne i koja može da učini da naši ljudi budu efikasniji u završavanju tog posla. Razgovarao sam sa direktorom... Gde možemo i njima pomoći, imamo rezultate tako borbi. Ne, naravno, to je međusobna pomoć. I razgovarao sam sa direktorom D i sa direktorom FBI, dakle, razgovarali smo o tome šta je suštinski veoma važno za borbu protiv narkotrafikinga, za organizovane kriminalne grupe koje između ostalog deluju i u našem regionu, ali ne samo to, nego i oni koji transportuju drogu iz Južne Amerike, jeste prema Španiji, prema Holandiji ili, videli ste sad, i do Rumunije, gde ima i naših državljana koji učestvuju u tome. Dakle, i mi želimo da budemo deo te svetske koalicije za našu zemlju, za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Borba protiv droge je užasno važna stvar. I kao ministar insistiram od prvog dana, od 2014. insistiram na borbi protiv droge. Svaki kilogram više koji se zapleni, tu rezultate i kilogram ima manje na ulici, i kilogram manje koji će neko prodavati našoj deci. Dakle, mi moramo, i uz dobre rezultate koje imamo, mi moramo da još pojačamo. Jer i ove nove vrste droga koje se pojavljuju, i sve ono što se gaji u veštačkim laboratorijama, jeste posao koji moramo da uradimo. Imali smo prilike, ja sam o tome razgovarao i sa senatorom Johnsonom, koji, da kažem, razume dobro pitanja vezani za jugoistočnu Evropu, razgovarali o bezbednosti, razgovarali o tome šta može da se uradi u budućnosti, da unapredimo i našu saradnju i mogućnost da se efikasnije suprotstavljamo tome. Razgovarao sa ljudima iz State Departmenta, sa Matthewom Palmerom, sa gospodinom Nathanom Salesom. Mnogi pominju Kosovo i Albaniju kao evropske Kolumbije, ali tako, na neki način, pa na kraju da vam kažem, veoma su svesni svi narastujućeg opasnosti organizovanog kriminala. Oni, da kažem, najbolje da pitate upravo Zapadnu Evropu i Sjedinjene Države šta oni misle o, pogotovo zemlje koje su veoma zahvaćene time, o tome odakle dolazi najveći deo organizovanog kriminala, šta se dešava sa albanskom mafijom i u Evropi i u Sjedinjenim Državama, i čućete od njih šta oni kažu o tome. Evo, da ne kažem ja. Da ne kažu da sam pristrasan na bilo koji način. Dobro, a ja vam kažem da je to jedna od najozbiljnijih organizovanih kriminalnih bandi koja trenutno deluje u Evropi. I naravno, razgovarao sam, za nas veoma važna tema, sa gospođo Sigal Mendelker, koja je podsekretar u Ministarstvu finansija, da ga tako prevedem. Dobro. Na naš jezik. Razgovarali smo o Srbiji i o njenom napretku vezan za sprečavanje pranja novca. Ja hoću da vam kažem da smo mi izuzetan uspeh napravili u poslednjih godinu i po dana. Imali smo propusta u prošlosti, nekih ovakvih, nekih onakvih, ali svejedno, Srbija je u poslednjih godinu i po dana napravila velike iskorake napred.
mi smo danas zemlja koja možda u ovom delu Evrope svakako, ali možda i u Evropi, ima neki od najviše sofisticiranih mehanizama kako da se bori protiv potencijalnog pranja novca, upumpavanja prljavog novca koji dolazi iz organizovanog kriminala ili bilo čega sličnog, i da taj novac onda ide u neke, u pokušaj da ide u neke legalne tokove. Veoma veliki, da kažem, rad i uprave za sprečavanje pranja novca iz Ministarstva financija, Poreske uprave, Narodne banke, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva pravde, svih drugih, da preskočit ću nekog. Dakle, veliki broj državnih činilaca se uključio u to i mi smo upoznali i naše kolege iz Sjedinjenih Država šta je sve urađeno. Ja zato očekujem, imat ćemo u junu, ovdje će prvo za nekoliko dana biti misija FATF-a, administracije, koja će razgovarati s nama o tome šta je sve urađeno i šta je ono što može da se vidi kao rezultat našeg rada u prethodnom periodu, a onda u Orlando očekujem konferenciju u kojoj će Srbija biti skinuta sa sive liste, što će biti novi podstrek za investicije u našu zemlju. Na kraju krajeva, sve one da kažem, zemlje koje nisu bile uverene u posvećenost Srbije, sada će moći da vide šta smo sve uradili. 7 novih zakona, bezbroj podzakonskih akata, značajno unapređenje kapaciteta Srbije da se bore protiv toga. Kapaciteti Srbije se ogledaju u jačanju atako naših novih klasa, 17. 18. klasa polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku. Reći ćemo samo sledeće, 700 policajaca svoji su završili tu osnovnu obuku, 400 novih polaznika sledeće godine, 125 dama, 711 novih policajaca i vatrogasaca, pojačanje, ozbiljno nova oprema, novi helikopteri, to je, ajde kažemo, nešto što smo imali priliku da vidimo, jel tako, u Novom Sadu, udar protiv narkokriminala i ostalog kriminala koji najavljuje predsednik Vučić. To je nešto što je... I ne samo u Novom Sadu, u svim delovima zemlje, kao što smo rekli da bismo imali, kad hoćemo da se borimo protiv i ubice i silovatelja naše dece i onima koji hoće da im prodaju drogu, mi moramo da imamo prvo dovoljan broj policajaca, drugo moramo da imamo obučene policajce. Mi smo uložili mnogo napora u prethodnih nekoliko godina. Možda neki prerano idu u penzije, da tako kažem, a mladi prekasno dolaze ili tako nešto. Sada imamo značajno podmlađivanje, ne, da li može preko noći, da li može za godinu ili dve sve da se urodi, naravno da ne može, jer to jeste postupak. I mi pokušavamo i direkcija policije pravi dobar kadrovski plan u kome naravno ima dovoljan broj iskusnih kolega i dovoljan broj mladih kolega koji popravljaju, da kažem, podmlađuju sastav policije, ali naravno imaju vremena da nauče posao od kolega. Mi smo sada primili 711 novih policajaca. Potrebno to generacijski povezati, jel tako? Naravno, ali isto tako iskustveno. Da. 711 novih policajaca i vatrogasaca, gotovo isto toliko ćemo primiti na jesen, u, ajde kažemo u oktobru mesecu, da će moći da počnu da prave svoje prve policijske korake. Dakle, to su značajne pojačanja. Primamo decu, što je meni izuzetno važno. Mi smo se posvetili da primimo i decu porodica, odnosno decu poginulih kolega, dakle oni koji su stradali u različitim obračunima ili terorista koji su napadali našu zemlju ili u NATO agresiji ili da kažem od strane kriminalaca. Neću da jedno dete koje želi da radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, znači da mu ne bude pružena prilika na različitim poslovima. Ovo je... Dakle, hoćemo da pomognemo jer hoćemo da pokažemo da su ti ljudi neko na kom, dakle, mi smo ponosni na njihovu žrtvu. Oni su dali najviše što su mogli, dali su svoje živote da bi mi bili slobodni i mi moramo da pokažemo i poštovanje ne samo prema onome što su oni uradili, već i prema njihovim porodicama. I to će biti poruka, novi broj ljudi. Dakle, ja hoću da Srbija ima dovoljno kapaciteta u Ministarstvu unutrašnjih poslova da može efikasno da štiti svoj interes. Jako važna poruka, i na kraju bih vas pitao ponovo da se vratimo na ovu temu Kosova. Vidimo sada i te svetske medije, setimo se kako je izgledao taj medijski rat protiv nas, protiv naše zemlje i svega toga. Šta je to sve poslužilo kao povod, uvod i ne znam šta sve ne, za bombardovanje i napad na Srbiju, tadašnju Savez Republiku Jugoslaviju, pa MONT kaže sve je laž, Srbi nisu krivi za rat i naši urednici su učestvovali u tim, ajde kažemo, tom pakovanju tih laži. Kako to da razumemo nekako 20 godina kasnije? Pa ne znam, ja nikada ne volim naročito naknadnu pamet posle 20 godina da nam neko kaže što, ono što smo svi znali i tada. Naravno da Srbija nije ni za što odgovorna i naravno da kad se dese terorističke operacije, kad vam neko ubija decu, policajce i vojnike na ulicama zemlje, naravno da morate da reagujete. Ali šta sad? Bolje, mislim, bolje ikad nego nikad, bolje da nekada bar dobijemo istorijsku pravdu, iako to nažalost ne pomaže svim onim hiljadama ljudi koji su stradali i nije bilo za očekivati od Monda, ali tako, ali ajmo. Ali da vam kažem, Srbija
videli ste, nije to slučajno što se dešava inače. Kada je predsednik počeo da jača ugled naše zemlje, kada smo počeli da jačamo međunarodne kontakte, kada su počeli da nas poštuju ponovo na drugačiji način. A da vam kažem, to izgleda, kad pogledate 2012. i pogledate 2019. nije ni za poređenje. Zaista nije za poređenje. E, kada menjate svoj odnos, kada menjate sliku svoje zemlje, kada jačate svoju ekonomiju, kada postajete zemlja za koju poštuju čak i kad ne vole ono što govorim, onda možete da očekujete da neko vas možda i, ajde kažemo, pravičnije tretira. Nama jeste važno ono što naš narod zna, važno nam se izborimo da ovi ljudi ovde u ovoj zemlji žive bolje, da imaju bolju budućnost, da štitimo našu decu. I mislim da to i predsednik i vlada odlično rade, a da li tu ima izazova, da li ima prepreka, naravno da ima, kad god se borite za svoju zemlju, uvek ima nekom kome smetite. Hvala gostovanju, gospodine Stefanoviću, i vidjet ćemo se ponovo. Pošto gledalci pratili ste razgovor sa ministrom unutrašnjih poslova Nebojšom Stefanovićem, idemo na teren.